Gde ste? Šta se dešava? U čemu je problem? Složite slova unutar ovih reči. Kažite mi, koja je to izreka u pitanju? 6 reči vidite na ekranu. I 30.000 dinara je moja ponuda za vas. Ali morate da me pozovete ukoliko želite da uzmete ovaj novac. Moram da vas čujem ovde u studiju. Jedino tako mogu da vam dam ovaj novčani iznos. Veoma lepa suma novca i sigurna sam da mnogi od vas znaju kako bi je potrošili. Ali morate da me pozovete i da mi kažete koja je to izreka, o čemu se radi, da biste imali taj novac u svom novčaniku. Sigurno znate odgovor. Ali ne znam šta čekate. Nemojte da čekate, odmah telefone u ruke i kažite mi koja je to izreka u pitanju.